Ali druže, nemojte me A, da, kako vodu otvara, ni to, a ona ulazi u WC, ono dva tipa u WC-u. Nije bit gruja šta priča psihijatar, bit je kako on djeluje na tebe. To je... Ma nije ovo nešto sam crtao, ima psihijatara, prošle godine mi bio tu čovjek, izvadio A4 papir i nešto mi objašnjavao, nacrtao točku, vidiš ta crna točka, ova bijelina, nešto što ima smisla. Ova, brate, nešto, nije me pitala ni koju bi boju odabrao. Znači, ono, pa da po mojim osjećanjima, bio sam ja dosta puta na razgovor. Nego budalaštinu neku, jel. O, baš me budalaštinu neku, kao, nije ništa što ima smisla, nego... Kao za bole! Dalila! Odi. Nije, ali nisam crto. Po tome se vidi kakav si ti Ma jeste, ali žena ima neku negativnu energiju, je imala, počela mi nešto vrat okretat. Počela mi totalno, mi bila kontra onoga što je meni u tom momentu trebalo. Šta si počela face kočiti? Znaš. Šta znam? Znaš, ajde, ne mogu. A šta? Ne mogu, nemam snage, neću više ništa govorim. Di da sjedne, ovo da sjednem u kut tamo kod WC. Šta? Koji troje? Ti s nama. Što mi fali ovdje? Kako su ti te generik jebota žive. Stomak me nešto boli, jebate. Nisi išao u WC? A nisi. Što? Pa zato što mi nije da idem u WC. Kao di ja sjedim, ona ne prvi... Dobro, dosta. Nije dosta. Ma dosta. Gledaj ti di ti ulaziš dosta, u WC. Dosta, ma šta ja znam koji za vrata, išla sam za tobom da operem zube. Kad nisi dobra sa mnom, kad jesi dobra sa mnom, kako se ponašaš. I tako da. A ne di ja sjedim. Opet. Ne di ću ja sjedit. Razumiješ? Kontaš? To gledaj, da pripaziš. Mi se treba skrenuti, stavi sve ti je kao da se ljušti. Pa stavio kremu sad. Morsam krenuti. Gdje? Pa stavio sam kremu. A stavio si? Da. Kad? Kad sam oprao zube. Poslije boga će te uđeš. Koliko je sati? Baš ti dobro stavio. Nekaj ljubice. Ne mogu na silu. Ovakve? Da. Možda kad sam bila dijete.
Sad imamo one crne slične. Ovi baš ne vredi samo da. Nučara. On sad ti kaže koliko peći se radi, ali nisam sigurna. Nemam pojma. Ne, kaže krivo. Ništa mi nismo napravili. Nismo napravili drugo jelo, nismo prvo adekvatno pojelo, nismo napravili drugo jelo, nismo opravili onu robu koja uvešaraje u vreći moju. A imaš žeton. Pritom, imaš žeton, ne moramo pratne ruke. Obraćaj. Nisam složio na lobu robu u radinu. Nema onog štrika što smo nosili u izolaciju. Ono što sam manjala u izolaciju. Kako? Možda neko u hotelu hodnik odmah. Mi smo prošle godine u hotelu hodniku slušali, tamo je najjače radilo grijanje. U hodniku. Nisam gledala tamo. Gledala sam u radionici, nema ga. Išla ovamo, nema. Bravo, ja vidim se za ne radiš Parić? Naravno da ne radi. Svarno? Da. Ja sam ti rekao da neće raditi. No, ostavit će za mene i tebe celo noć. Sporo da ako nam se šta svoli da napravimo. Zmago, budeš li gazda? Kaže on meni, ako budete cijeli Dalila gazda, veliki budžet, kao ja sam riješio. Dobit ću, ako bude on nek nema da. Ali ako si ti gazda, po četiri. Normalno. Takav je dogovor. Nije, ja ne bih volio da si ti gazda. On to se obaveza, treba da ulazi to ovdje na svako pismo. Ma znaš šta, to je sad, u ovom momentu je to kurac da si ti gazda. Ne izlazim ili odavde, plaću je tamo, neće ti gdje živo. Da, stalno je na kameri. Samo mrtno će poći odavde, ne, poći će plaće, kao će pravi toga. Izvedi to iz usta. Slušaj, M, onda izlazimo opet iz sobe. Kasnije nam je teže naviknuti se na sobu. Moramo dolaziti na svako pismo, moraš biti na emisijama. Moraš sjediti za stolom. Moraš dijeliti budžete, svađati se. Jedino dobro što bismo imali sami. Jedino je to dobro s vama. Ili tako? A? Šta ne znaš? A? A kako ne znaš?
Kako ti rudla ova kosa? Krule mi žele da zvalaš. Dobro, Filipe. Ne boli me. Kraj 2019. u Kinu, prvo, i onda 2020. Daj mi nešto da jedem, ajde, imamo kruh, nemamo kruh. Koga ja slušam, majko moja, omisli da sam napravim pastu. Da smo imali, sad cijelu noć mi ne možemo jesti. Ova jedan. I šta ću jesti opet prije spavanja, onako da se nazdori. Ne pa da mi napravim, donesi mi keksa ona. Je li ostalo keksa? Ajde, donesi mi da pojedem to. Češ sam mlijeko? Hoću. Ti napravim? Pita me neko je li imamo mlijeko, ja rekao ne. Ne, nemamo, naravno da nemamo. Nije čime ovo će. Imamo za nas. Dalilo. Brate. Koja ovo je patnja. Ispiranje mozga. Slično kao ti meni. Ma ne lupaj. Mi se isprdamo i ozbiljno i ovako i onako. A Ljubav, donesi ovo, te kekse, jel ću ozbiljno zaleći na to od vladi? Ovo je lažno ozbiljno. E to me nervira. Brini o sebi i onome kako se ti ponašaš. I ti o sebi kako se ti ponašaš. Uzmi im lika malo i u glicu.